Učenici četvrtog razreda osnovnih škola Milan Mijalković iz Jagodine i Ljubiša Urušević iz Ribera otputovali su na sedmodnevno letovanje u poznato letovalište Buljarice. Sve troškove oko letovanja i smeštaja tradicionalno već 14. godinu za redom snosi lokalna samouprava grada Jagodine. Prema rečima Snežane Vukašinović, ovaj projekat je jedinstven u cijeloj Srbiji i na njegovu dugotrajnost Skupština grada Jagodine je vrlo ponosna. To je samo jedna od akcija koje traju u kontinuitetu i od beneficija koje mladi imaju u ovom gradu, ali rekla bih deci najprimamljivija i najznačajnija. Ova akcija je poklon deci, nagrada deci i to je prilika, nažalost, da ne mali broj dece vidi prvi put more. I eto prilike da se i tamo na letovanju upoznaju, druže, zajedno letuju i da spremni dočekaju sledeću školsku godinu. Među mnogobrojnim učenicima vladala je pozitivna atmosfera zbog zajedničkog druženja u Buljaricama. Očekujem da bude lepo i da se družimo. Najprije da se zabavimo i da upoznamo nove drugare. Ja isto očekujem da će lepo da mi bude. Biće mi lepo. Si sve ponela? Da. Šta? Pa sve pomalo. Ponela sam odeću, u ranu sam ponela hranu i telefon, majice, kupaće, kostime, šorceve, kozmetiku i sve što je potrebno uglavnom. Mislim da će biti lepo, kao što je Ana rekla. Kako bi sve proteklo u najboljem redu, na put uvek kreću lekari, obezbeđenje i spasioci. Sledeća grupa osnovaca na letovanje u Buljarice otputovaće 28. jula i to su učenici škola Goran Ostojić i Milan Mijalković.